Budžet Niša danas je oko 130 miliona evra. Samo ova obilaznica košta više nego celogodišnji budžet Niša. To samo želim da kažem da bi ljudi u Nišu znali koliko cela Srbija ulaže u Niš, smatrajući Niš značajnim, koliko ulaže u ceo jug Srbije, a i koliko i Evropska unija razume da nam je važno da na jugu Srbije, u Nišavskom, Topličkom, Jablaničkom, Pčinjskom i Pirotskom okrugu stvari menjamo. Ovde se danas piše istorija. Kao što mi danas govorimo o nečemu što je neko uradio pre 143 godine, tako će neko i za 140 godina da govori šta smo mi danas radili. Menjamo lice Srbije, pravimo drugačiju, moderniju Srbiju, bogatiju, posebno bogatiji jug naše zemlje, koji je uvek mnogo zaostajao, a danas tu razliku i tekako smanjujemo u odnosu na ostale delove naše zemlje. Ali zadovoljni su i ljudi su potpuno svesni koliko to znači. Mi ćemo... Dobro, ostaje nam važno i porodilište novo da izgradimo. Železnička stanica će biti tu, ova stara, jedno vreme, ali će glavna definitivno biti na Crvenom krstu. Tako je, znači samo ćemo imati... To će biti veliki razvojni projekat i za Crveni krst. Veliki razvojni projekat. Tamo gde vam je glavna železnička stanica, to u nebesa ode, to ljudi koji su živeli u najsiromašnijoj Niškoj opštini posle Niške banje, sad će živeti u mnogo bogatijoj. Cena nekretnina u Crvenom krstu ode u nebesa. I evo naše Sever 1 i 2, privredne, odnosno industrijske zone, sve tu. A gde Ariston otvaramo radove? Sever 1. To znači za 14 dana Emanuele, italijanska fabrika Ariston, kamen temeljac postavljamo iz vaše otadžbine. Istog dana otvaramo terminal na Konstantinu Velikom, na aerodromu, koji smo 32 miliona evra uložili u sve radove okolo. Dakle, Niš je pre samo 10 godina imao 28.000 putnika, sad ima 450.000 putnika. Ne zaboravite, plata u Nišu je pre samo 12 godina bila 316 evra, danas je 794 evra. Je li dovoljno? Nije, ali je li mnogo više? Jest. Nezaposlenih je bilo 36.000, danas je 17.000 nezaposlenih. Je li to dovoljno dobro? Nije. Ali je li mnogo bolje? Jest. Zato je potrebno da nastavimo da radimo, zato je potrebno da nastavimo da se borimo, da nastavimo svi zajedno, da sagledavamo svoje nedostatke i mane, da ih ispravljamo, da sebe menjamo i da radimo zajedno sa svima koji našoj zemlji mogu da pomognu.